Vlasti takozvano Kosovo identifikovale su 45 osoba koje pripadaju, kako navode Albin Kurti, terorističkim organizacijama koji su učestvovali u navodnim nasilnim napadima na vojnike KFOR-a, policiju i novinare i koji su koristili oružje, prenose mediji. Podsetimo, povodom nedavne odluke vlade u Prištini da takozvana civilna zaštita i Severna brigada budu proglašene terorističkim organizacijama, sve zemlje Kvinte naglasile su da ta odluka nije doneta u koordinaciji s njima. S druge strane, Srpska lista U ime našeg naroda koji na Kosovo i Metohiji već godinama trpi samovolju i teror Albina Kurtija uputila je pismo vladi Srbije sa predlogom da sve Kurtijeve specijalne jedinice koje terorišu srpski narod proglasi terorističkim. Poštovani gledalci, dobro dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaš i moj gost, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Gospodine ministre, dobro dan i vama i dobrodošli. Dobar dan. Srpska lista predložila je dakle da vlada po hitnom postupku donese odluku da Kurtijeve specijalne policijske snage proglasi terorističkim. Sad, kako gledate na taj predlog i ukoliko bi takva odluka i bila doneta, šta bi to konkretno značilo? Pa ja ne znam sada proceduru kako to ide i ko je ovlašen za takve postupke, ali ovde je više jedna politička poruka koja govori o tome da vi imate situaciju da se taj goloruki narod koji ne pripada bilo kakvim nekim formacijama oružanim ili vojnim, paramilitarnim, proglašava za teroriste i da to traži određenu reakciju države Srbije. Ja ću inače podsjetiti da je cijela ta struktura prištinska proistekla iz jedne terorističke grupacije kao što je bila OVK. I to nije samo bila naša odluka. To je bila odluka čak i američka vlada njih imala na spisku terorističkih organizacija. Naravno, oni su kasnije predstavljani i na kraju su i tako i sebe predstavljali kao oslobodilačku vojsku. U tom pogledu su i nakon 2000. godine oni vršili određene transformacije te OVK, iako je obaveza po rezoluciji 1244 bila da reformiraju sve vojne oružene grupacije. I dan danas imate ostatke neke od tih grupacija. To su kosovske bezbednostne snage, pa iz njih proističe i ova odluka o formiranju vojske, pa proističe i odluka o formiranju tih specijalnih policijskih snaga, ROSU i tako dalje. Znači, to je očigledno da je ta jedna linija prisutna na Kosovu i Metohiji čitav niz godina. Međutim, kada međunarodna zajednica danas kaže da oni nisu saglasni sa tim, odnosno da ih neko nije pitao, oni ne kažu da su ne radi ništa dalje od toga. Upravo tako, samo je ta konstatacija. Znači, oni vrše konstataciju, sve se završilo na konstataciji. I nikom ništa. Mislim, šta sada, kako da se ponašaju ti ljudi koji su tu spomenuti? Kako sada, šta je, otvoren je lov na njih, otvorena je jedna spirala nasilja, jer znate, oni sutra mogu tako proglasiti za teroriste čitav naš narod koji živi na severu Kosova. U svakom slučaju, to je nastavak tih jednostranih akcija i poteza koji povlači Priština. To je potpuno suprotno od svega onoga što međunarodna zajednica govori. Potpuno suprotno od toga da od njihovih napora za takozvanu deeskalaciju mi ne vidimo nikakvog efekta od svega toga. Naprotiv, postoje samo neka mlaka i trula saopštenja koje pokazuju određene trule kompromise koji se prave sa tim grupacijama. Evo sad sam malo pre je najavljeno i da će opet ove međunarodni posrednici dolaziti u ovaj region, ali ne vidimo dalje, ne vidimo neki konkretan rezultat u smislu pritisaka na onu stranu koja je glavni izazivač svih sukoba, koja je glavni izazivač meteža, koja... A zašto? Ovdje se ne shvata jedna stvar, da svih ovih godina, podsjetit ću, se govorilo o tome da postoje problemi oko statusa Kosova, u smislu različitog tumačenja. Ajde.
Bez obzira što za nas to pitanje nije nesporno, mi smo se saglasili sa tim da svi razgovori koji se vode i da je taj dijalog koji se vodi da bude statusno neutralan. Šta to znači? To znači da odluke koje se donose u pravcu normalizacije stanja ne treba da prejudiciraju političko rešenje statusa Kosova i Metohije. Sa druge strane, vi imate situaciju da to albanska strana jednostavno ne prihvata. Kurti se ne slaže sa tim. On ne prihvata bilo kakvu normalizaciju ako ona nije priznanje od strane Srbije. I zato svi njihovi potezi upravo vode ka tome. A to je da pokažu da je to Republika Kosovo. Znate, ako mi govorimo o statusu neutralnim pitanjima, zašto, kako vi možete terate građane da uzimaju prištinska kosovska dokumenta ili kosovske tablice? Odnosno, ako ih uzimate, da li ih uzimate kao oznaku za novu državu ili je to statusno neutralno pitanje? Svih ovih godina je bilo statusno neutralno. Nikada nije napravljen taj iskorak da je međunarodna zajednica rekla od sada više toga nema, Kosovo je nezavisna država. To nije bilo i toga neće biti, zato što oni nemaju većinu u međunarodnoj zajednici. Jasno, ali čemu sada vodi sve ovo što radi? Ono što on radi, vodi da dovede međunarodnu zajednicu pred svršen čin. A to znači šta? Srbi da se sateraju u ćošak, to znači da moraju da prihvate državu Kosovo, ili ako neće, da jednostavno se izazove strah, da se izazove nepoverenje i da se izazove iseljavanje Srba sa severa. Jasno, ali na koji način? Dakle, evo sada kada spomenuli ste u jednom trenutku da sve što radi Albin Kurti traži i reakciju države Srbije. Pa kakvu reakciju? I u tom smislu, evo, na primjer, izašlo je tih, odnosno on je objavio da je identifikovano 45 osoba koji su navodno učestvovali u nekakvim nemirima, odnosno proglašeni su fakti de facto teroristima. Da li je to najava novih hapšenja i kakvu bi reakciju to moglo da izazove kod Srba na Kosovu i Metohiji, ali i države Srbije? Jer bi ti ljudi de facto bili uhapšeni kao teroristi? Čekajte, jel treba da mi objavljujemo spisak svih koji su učestvovali u demonstracijama protiv Republike Srbije za ovih 20-30 godina? Jer treba ponovo da ih stavljamo na sve te liste. Ne samo sa Kosova i Metohije, nego i Bujanovca, Preševa i svih ostalih. Je li to put ka normalizaciji? Je li to put ka postizanju nekih dogovora? Čekajte, valjda Srbi imaju pravo da iskazuju svoje političke stavove. Pazite, nisu imali, znači imali su pravo Albanci, svih tih godina demonstriraju protiv Srbije da bojkotuju izbore i sve ostalo, a Srbi nemaju to pravo. Ovo se ne može braniti ni sa kog aspekta što radi Kurti. I svima je to sada jasno. Oni sada imaju problem kako da Kurtija nateraju. A ja mislim da taj problem uopšte... Imaju ga ili ga nemaju? Ili samo deklarativno prete? Dakle, jer sve može negde... Kompletna dešavanja na Kosovo i Metohiji u ovom trenutku možda bi mogla da se svedu pod to Zapad preti, Kurti nehaje. Pa ja mislim da to ima istine i u jednom i u drugom. Prvo, oni su ga tim ponašanjem, tim svojim tetošenjem, da tako kažem, svih ovih godina, su ljuljali to svoje čedo koje su stvorili. A to znači tu takozvanu nezavisnu državu Kosovo. I oni su, Kosovo je iz toga izvuklo zaključak da je njima sve dozvoljeno. Da oni sve će to da urade, da li ovi znaju ili ne znaju, pa i ako ne znaju, neće im ništa biti zbog toga što su uradili. Tako da, s jedne strane, su oni prešli malo taj Rubikon toga da rade nešto za što će sve njih da pitaju. Ali opet, isto tako mi ne možemo da verujemo da Sjedinjene Države i Nemačka ne mogu da utiču na Prištinu. Tako da ima tu i jednoga i drugoga. A mi sigurno ono što mi ne možemo da prihvatimo, to je da mi budemo žrtve u toj nekoj
tragikomediji koju oni sprovode. Kad kažem tragikomediji, mislim na tragediju za naš narod koji tamo živi, a na komediju zato što vidimo da oni kao kažu da ispada da je Kurti jači nego što je ceo zapadni svet. Tako da... Tako ispada. Mislim da smo došli zaista do posljednjih trenutaka kada neko i treba da razmišlja o tom. Znači, Kurti kaže, oni kažu Kurtiju, mi nismo zadovoljni vašim ponašanjem. A on kaže njima, pa ja nisam zadovoljan vašim ponašanjem. E sad, pogledajte, kako, da li je realno da neko tako razgovara sa velikom silom? I zato je on i govori da je on novi Enver Hoxha. On govori o tome da je on prvi Albanac posle Envera Hoxhe koji se je suprotstavio Amerikancima. Ali, da budem iskren, mislim da svi oni koji su, svi oni, da Zapad može da vidi sada kakvo je čudovište stvorio. Ali mora da ga kontroliše. Da ga ne bi, to čudovište izazvalo rat. E, zato vas pitam, dakle, ako krene hapšenje tih 45 osoba, ti ljudi bi u tom slučaju bili tretirani kao teroristi. S druge strane, pitanje, međutim, da li je sve to samo Kurtijeva provokacija, sve ovo što je prethodno uradio, a proglasio je Srbe de facto teroristima, ili iza toga stoji nešto mnogo opasnije. Predsednik Vučić je govorio o tome da ga plaši iracionalno ponašanje Albina Kurtija, posebno u jeku ove ukrajinske ofanzive, i da ne bi isključio to da Albin Kurti u jednom trenutku pokuša da bude novi Zelenski. Pa on, to bi značilo rat. Znate šta, on svakako ima u sebi veoma visoko mišljenje. On svakako bi voleo da bude novi Zelenski. Ali za tako nešto je zaista potrebno da postoji niz preduslova. Nijedan od tih preduslova nije ispunjen. A to znači da ovdje u ovom slučaju rat može da izazove samo on svojim nerazumnim potezima. I milion puta je predsjednik Srbije rekao da ćemo mi sve da učinimo za mir. A jedino što ne možemo da tolerišemo, to je pogrom našeg naroda. I svi to dobro znaju u cijeloj međunarodnoj zajednici. I mislim da je to dovoljno jasno i da niko ipak neće smeti da rizikuje još jedan region, ratni region u ovom trenutku u Evropi. Dobro. Dalje, kada je u pitanju unutrašnja politika, interesuje me... Ajde prvo ovo. Dakle, kako gledate na napade iz dela opozicije, odnosno dela javnosti naklonjene njima, da će Socijalistička partija Srbije izdati Aleksandra Vučića, da ćete zapravo samo sačekati trenutak za to i ugrabiti ga kada se, i ako se za to ukaže prilika? Pa to su gluposti. Socijalistička partija Srbije je jedna ozbiljna politička partija. Mi se ne rukovodimo interesima, dnevno-političkim interesima. Na čemu se temelji ta pretpostavka? Na osnovu onoga što je bilo u proteklim godinama. A šta je bilo? 2004. godine Koštunica me je pozvao da podržimo manjinsku vladu, da srušimo Demokratsku stranku. Pa je li ima neko ko to ne bi prihvatio? Pa je to znači da smo mi prodali nekoga za to? Nisam i ja uticao na to da Demokratska stranka dobije manji broj glasova. Nisam ja uticao na to da mi radikali nismo imali. Ja sam uvek glasao za sebe, odnosno za Socijalističku partiju Srbije. To što narod često menja svoje mišljenje, nemoj da prebacujete to odgovornost na Socijalističku partiju Srbije. 2008. godine je bila koalicija, bilo je pitanje hoćemo li sa Koštunicom i Šešeljem ili je pozvao Boris Tadić da se napravi sa njim koalicija. Nije nikakav problem. Jasno je bilo. U tom trenutku ja sam imao veliki problem šta koju odluku da donesem. S jedne strane, pet puta sam pitao Koštunicu kako hoćete politiku da vodimo prema Europskoj uniji. Kaže, mi ćemo da suspendujemo ovaj SSP. Znači, Socijalistička partija Srbije treba da... Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Tako je. Koji je potpisan pre nekoliko meseci.
Znači, mi treba da uđemo u vladu koja će da odbije SSP sa Evropskom unijom. Znači, opet da zakucam još jedan ekser u grob, u sanduk Socijalističke partije Srbije posle Miloševića, opet ukinuta ulaz Evropskoj uniji i tako dalje. Uostalom, što sada Vučić ne napravi koaliciju sa Šešeljem? Nije Vučić tada bio na sceni, nego je bila Srpska radikalna stranka i Koštunica. I, a da ne pričam o tome, da u petak kada sam došao kod Koštunice u petak na sastanak za vreme ćutnje, nije imao vremena da me primi, pa me je primio Nikitović. I rekao je, Koštunica, nema vremena, ali nemoj da se... Šef njegovog kabineta. Tako je. A ja sam predsednik Socijalističke partije Srbije. A onda on kaže, ali nemoj da se brineš. Imamo mi većinu sa Šešeljem, ali ćemo te ipak uzeti. Sve u redu. U nedelju uveče smo zmali 20 puta. E pa ja nisam imao vremena da ih primim. Znači... A zašto povlačite paralelu sa današnjim vremenom? Ne, ja govorim o tome, pa ne, ali pazite, oni govore o tome da smo mi često menjali mišljenje. 2012. godine je Tadić izgubio na izborima. Jesmo mi promenili šta nije trebalo da idemo sa Nikolićem i Vučićem? Šta? Jer to je neki problem? Pa nisam ja taj koji treba da ispravlja glasove drugih. Prema tome, to sada, a u ostalom, kad govorimo već o okruženju Vučića u političkom smislu, pa što neko priča samo o meni? Pa čekaj, gde je bio Rasim Ljajić? Je li on možda bio sa Šešeljem i radikalima ili je bio na listi Borisa Tadića? Da, ali njima nije Rasim Ljajić u fokusu. Čekajte, dakle, ako govorimo o tom delu opozicije, čekajte, u fokusu moje socijalističke partije Srbije. Da priča, da jer Rasim Ljajić je suviše mali da bi... Da bi... On ima koliko? Ima 10 poslanika. Krkobabić? Pa gde je bio? Pa čekajte. Vuk Drašković? Pa on je mene napadao što sam otišao sa Vučićem i sa Tomom Nikolićem. Bogoljub Karić i tako dalje. E sad ispada, mi smo kao neko sumnjivo lice. To je smešno. Prema tome, svako neka brine o sebi i mi nismo zavisili ni od koga. Mi nismo dobili ni od koga bilo kakve neke glasove sada na poklon. Borili smo se koliko god smo mogli i tako će biti i dalje. Mi imamo koaliciju. Vi se sećate da sam ja prošli put tražio da idemo zajedno sa Srpskom naprednom strankom. Oni to nisu prihvatili, već sam ja podržao Vučića, a imali smo odvojene parlamentarne liste. Nismo, mislim, to je neistina i glupost je da je neko sada to razmišlja u SPS-u na jedan ili na drugi način, u smislu pokreta, kad mi o pokretu, mi nismo ni dobili poziv da se uopšte izjašnjamo o tome, niti je o tome bilo reči. Pričali smo Vučić ja više puta u proteklih nekoliko godina na tu temu. I Dragan Marković Palma govori o tome, niste dakle dobili zvaničan poziv. Pa nismo operacionalizovali nikakve razgovore na tu temu. Sigurno da taj pokret ne podrazumeva bilo kakvo neko rušenje identiteta stranaka koji u njega ulaze. Ali opet, možda predsednik Vučić ima neko svoje viđenje svega toga. Niti mi nećemo, niti mi moramo da se o nečemu izjasnjamo, jer to je stvar slobodne volje i našeg međusobnog dogovora. U ostalom i prošli put. Ali je nesporna jedna stvar. Mi smo postigli dobre rezultate zajedno i zašto bi to na neki način menjali. Ovde je reč o tome da neko želi da nadomesti svoje slabosti time, govorimo o opoziciji, da nadomesti svoje slabosti time očekivanjem da će neko njima da se pridruži. Pa kome ja da se pridružim? Pa ja imam više glasova nego svi oni zajedno. Pa su oni normalni. O čemu mi pričamo? Ja sam 100 puta rekao da vlast koja ima ovakvu opoziciju nema razloga da brine. Zato sam malo parafrazirao Tita, on je rekao da narod koji ima ovakvu omladinu, vi ste mladi pa se ne sjećate toga, ali narod koji ima ovakvu omladinu nema razloga da se brine za svoju budućnost. Tako i kod ovih stvari. Ovo pogledajte šta sad. Šta je sada politička moto? Šta su poruke? Borba protiv nasilja se pretvorila u borbu protiv vlasti, protiv Vučića, protiv, znači,
zahtevi... Pod pretpostavkom da je bila borba protiv nasilja. Pa dobro, ali tako su počeli. Znači, oni su, jedan broj ljudi je verovatno zbog toga i izlazio na te demonstracije, na te proteste. A kako gledate sad na te proteste? Evo sad, bila je blokada obilaznice koja je otvorena dan ranije. Najavljaju se nove blokade obilaznica, čak pruga, graničnih prelaza, ako se ne varam, Nebojša Zelenović je govorio o tom. Pa to sam video danas. Pa dobro, oni, znate šta, svako od njih bira svoj metod političke borbe. Mislim da to što su oni izabrali je destruktivnost, nikada ne može da pobedi aktivizam, da pobedi ljude koji imaju svoje programe i viđenje napretka Srbije. Mislim da je to njima potpuno jedan veliki autogol. Ali to samo potvrđuje da to više je prestalo da bude deo bilo kakvih nekih građanskih protesta. Ovo su isključivo politički protesti opozicije. I zato ih i ima sve manje. I zato je potpuno smiješno da neko govori na takav način. Sada, eto, mi ćemo se kao pridružiti njima kada oni kao dođu na vlast. Pa čekaj, ako oni dođu na vlast, što bi se njima pridruživao? Nisam im ni potreban. A što bi ja rušio vlast? U kojoj sam? Da rušim sam sebe. Pa nisam ja toliko glup. A opet, mene, znate zašto me to nervira? Zato što ja svih ovih godina slušam o tome da mi kao često menjamo mišljenje. Mi menjamo mišljenje. Pa nisam ja glasao za Tomu Nikolića ili za Tadića. Ja sam glasao za Ivicu Dačića. Za predsednika 2012. godine. A to što je izgubio Tadić, to je njegov problem. Da, ali oni govore o tome ako budete tas na vagi, da ćete možda prevaliti. Pa kako je to moguće da bude tas na vagi? Pa to je fata morgana. To je kao kad bi neko gledao, sada, kad bi neko pisao neku naučnu fantastiku, to je prosto nemoguće. To se sigurno neće desiti. Ali, iako eventualno bi do toga došlo, pa čekajte, zašto bi ja ulazio u bilo kakve dogovore ako mi imamo strateški dogovor sa Srpskom naprednom strankom o budućem periodu. I zato mislim, to je ta prednost razgovora o kojem smo mi govorili i koje sam i ostalo mi ja inicirao više puta. Dogovor za budućnost. Vezano za pokret, govorite... Pa generalno, mi nismo govorili Vučić i ja sada baš pokret ili ovo, ali još prošli put smo govorili o tome i da treba da napravimo sporazum za političku budućnost između naše dve stranke i tako dalje. Znači, to apsolutno ne postoji nikakvog razloga za bilo kakvo preispitivanje naših odnosa. Jasno, pa negde je to rekao i predsednik Vučić govoreći o tome, da. Ajde, kada govorimo da se dotaknemo i spoljne politike, a u kontekstu, naravno, odbrane interesa srpskog naroda, dakle, napeto je u Bosni i Hercegovini. Milorad Dodik je juče saopštio da će nastaviti sa sprovođenjem odluka kojima se stranci oštro protive, rekavši da je spreman da ide do kraja u zaštiti interesa građana Republike Srpske, odnosno Republike Srpske u celini. Kako tumačite, kako gledate, odnosno, situaciju u Bosni i Hercegovini? To je godinama unazad već veliki problem neshvatanje procesa koji se vode, odnosno nerazumevanje da Bosna i Hercegovina jeste država ravnopravnih naroda i ravnopravnih entiteta. Inače, ona bez toga ne postoji. Ovdje se stalno pokušava nametnuti teza da su Srbi glavni remetilački faktor, a u stvari niko ne primećuje ili ne želi da kaže da u celoj toj priči vi imate želju za unitarizacijom Bosne i Hercegovine, za nadmoćnošću, za nadmoćnosti muslimanskog faktora u odnosu na srpski i na hrvatski. A to znači da se ta želja za ukidanjem entiteta, za smanjenjem ovlašćenja entitetskih vlasti, odnosno za jačanje centralnih vlasti, takozvanih. Sve što je suprotno Dejtonskom sporazumu. I onda dolazite do toga da se stalno ističe da je osnovni problem, neka želja za samostalnošću Republike Srpske. E sad,
Znate, oni strašno reaguju kada se neko kaže, pa čekajte, ako vi muslimani, odnosno bošnjaci, kažete da nemate ništa protiv Kosova kao nezavisne države, kako sada, koji su vam argumenti da kažete nešto protiv Banja Luke? Ne, oni odmah pokušavaju da objasne da to nije isto. Pa, čekajte, ja nisam ni rekao da je isto. Ali Republika Srpska je međunarodna tvorevina. Republika Srpska je međunarodno priznati entitet. Koga su izmislili Sjedinjene Američke Države, nismo ih mi izmislili. I sada vi govorite o tome, zalećete se da podržavate Kosovo, a ne vidite da možete imati problem u svom dvorištu. Mi smo za očuvanje teritorijalnog integriteta i zato mislim da je ovdje stvar treba da bude u dijalogu. Međunarodni predstavnik treba da pokuša da bude objedinitelj, a ne da nameće svoje, svoju volju. Znate, nije on tu predstavnik, kako bih rekao, nije on tu predstavnik Svetog Rimskog carstva, pa će sada da deli vlast. Da deli, da presuđuje. Da odlučuje o životu i smrti. Prošla su ta vremena. Međunarodno prisustvo u Bosni i Hercegovini, ako očekajte, ubiše se ovi sa Kosova da govore o tome da treba da se ukine međunarodno prisustvo. Pa šta će međunarodno prisustvo u Bosni i Hercegovini? Na osnovu čega, ako smo već kod međunarodnog prisustva, taj koji je rukovodio UNMIK administracijom 2008. godine, je morao da poništi deklaraciju o nezavisnosti. Schmidt bi to uradio da se tako nešto slično sada desi. Jasno, da. A šta je bilo u Prištini? Ništa. Tako da, mi smo veoma zabrinuti za situaciju u Bosni i Hercegovini. Želimo da svuda vlada. Želimo da se dogovaraju. Želimo... Nadali smo se da će formiranje nove vlasti doneti neki novi nivo međusobne saradnje. Da li će neko tu se voleti? Da li će neko imati simpatije ili antipatije? Nebitno je. Ovdje je bitno šta su zajedničke interese. Ja mislim da je zajedničke interese ima da probamo da živimo, da što bolje živimo, da međusobno sarađujemo i da svi zajedno idemo ka Evropskoj uniji. Mislim da je to suština. Ovo je sve drugo, izazivanje veštačkih... Nije inače ovo prvi put, da se razumemo. Sećate se da su međunarodni predstavnici više puta to radili u odnosu na Republiku Srpsku. Njima to svakako ne odgovara. Ne odgovara im jaka Republika Srpska, zato što je brana za unitarizaciju Bosne i Hercegovine. Mi sigurno ne stojimo iza rušenja Bosne i Hercegovine, niti bili to podržavamo. Ali, sa druge strane, apsolutno ne stojimo protiv napada ili pokušaja rušenja Republike Srpske. Dobro, stigli smo do kraja razgovora, posljedično do kraja emisije. Hvala vam, gospodine ministre. Pa imamo mi sada, imamo dinamične aktivnosti svih ovih dana. Danas su premijeri Holandije i Luksemburga ovde. Premijer Belgije nije došao, iako je trebalo da budu premijeri Beneluksa. Ali nije došao zbog čega? Zbog unutrašnjih problema i demonstracija u Belgiji i u zapadnoj Evropi. Znači... A zašto to ističete? Pa ističem zbog toga što vidite da je situacija veoma nestabilna u čitavom svetu. Ali mi se ne radujemo zbog toga kao što se neki možda raduju da li će da se ruši vlast u Beogradu ili ne. Mi, zato ovo sam pomenuo zbog diplomatskih aktivnosti, u četvrtak predsjednik ide u Beč na trilateralni sastanak sa Austrijom i Mađarskom, gde ćemo učestvovati, ja mislim, i ministar Gašić i ja, to je trilateralni sastanak. A onda dolaze ministri spoljnih poslova Venezuele, veoma važne za naše odnose. Znači, nastavit ćemo da radimo.
Dobro, hvala vam još jednom na naravno. Bio ovo Fokus, ostanite dalje uz B92. Želim vam prijatan ostatak dana.